Molitvenom doručku prisustvovali su i naši večerašnji gosti, potpredsednik Narodne skupštine Srbije Vladimir Marinković i gradonačelnik Novog Pazara Meho Mahmutović. Gospodine Marinkoviću, gospodine Mahmutoviću, dobro veče, dobrodošli u otvoreni studio Glasa Amerike. Dobro veče. Da kažemo da vam ovo nije prvi put da prisustvujete molitvenom doručku. Imali ste takođe zgusnut raspored i pre današnjeg događaja i sutra vas očekuju novi sastanci. Kako ste zadovoljni sastancima, s kim ste se videli, šta su poruke vaših sagovornika? Pa imali smo veoma gust raspored prethodnih nekoliko dana, kako u Kongresu, tako i u Senatu i sastanke koji nas sutra očekuju u samom State Departmentu, ali i na marginama nacionalnog molitvenog doručka. Ono što bih ja istakao u prvi plan, to su sastanci sa kopredsedavajućim Srpskog kokusa, kongresmenom Ted Poom iz Teksasa i kongresmenom Emanuelom Cleaverom iz Misurija. I ono što je konkretan cilj i što može da bude konkretan rezultat ovih razgovora, da se planira dolazak kongresmena Emanuela Cleavera sa jednom grupom velikih privrednika iz Misurija u Srbiju tokom leta. To su velike kompanije koje su zainteresovane za investicije na polju infrastrukture, hemijske industrije i drugih grana privrede. Sa kongresmenom Ted Poom smo imali konkretne razgovore o finalizaciji dogovora i pregovora i mogućnostima za snabdevanje Srbije gasom. I pošto naravno mi želimo da diversifikujemo svoju energetsku politiku, želimo i druge izvore dobavljanja gasa sem one iz Ruske federacije, jer je energetska bezbednost osnova našeg ekonomskog razvoja, naravno političke i ekonomske bezbednosti naše zemlje. Mislim da su naši sastanci bili jako korisni, da će, nadam se, u nekoliko narednih meseci dovesti do konkretnih rezultata i potencijalnih investicija, kao što smo to imali za rezultat i prilikom dolaska prošle godine. Mi smo u procesu finalizacije dogovora sa General Electricom, koji bi trebao da tokom ovog meseca, februara, potpiše ugovore sa desetak domaćih kompanija koji će postati dobavljači General Electrica i koji će proizvoditi električnu opremu, delove u avioindustriji, u zdravstvenoj industriji za General Electric i na taj način ćemo razvijati poslove naših kompanija i dovesti do većeg broja zaposlenih i naravno ono što je nama važno da dovedemo što više kompanija koje mogu da donesu u Srbiju nove tehnologije, novi menadžment, novo znanje, ali i da bude to jedan dobar signal za kompanije iz celog sveta da smo mi postali ekonomski hub u regionu i ekonomski lider u regionu i da je u Srbiji povoljno i dobro investirati i da može da se ostvaruje profit. To je dobro za građane Republike Srbije i za našu zemlju i to je glavni i osnovni cilj same vlade, a i parlamenta kojem ja pripadam. To je, znači, uglavnom bezbednost i ekonomija, ekonomska saradnja. Bezbednost, energetika, investicije, to je ono na što smo fokusirani, to je ono za što ćemo mi imati uvek jedan proaktivan, jedan potpuno novi pristup i ono što je nama potrebno, to su najbolje kompanije. Zato mi vredno radimo na tome da stvorimo jedan kvalitetan zakonski okvir i da stvorimo što bolji poslovni ambijent kako bi privrednici imali jedan dobar motiv da ulažu kod nas, da ostvaruju profit i naravno ono što je nama krajnji cilj, zapošljavaju naše ljude, pogotovo mlade ljude u našoj zemlji. Gospodine Mahmutoviću, vi kao gradonačelnik Novog Pazara, koliko ste uspeli da taj ekonomski aspekt obradite na ovim sastancima? Ovo je zaista jedna izuzetno dobra prilika da može da se predstavi svoj grad i region odakle ja dolazim. Naravno, osnovno je bila priča republička i uopšte ceo Zapadni Balkan, ali ja dolazim iz grada koji je nekad bio prepoznatljiv kao trgovački i ozbiljan ekonomski centar i pokušali smo da objasnimo da ekonomska kriza može uvek da izazove političku krizu i iskoristio sam zaista priliku da kažem da je politička opcija kojoj ja pripadam praktično garant stabilnosti grada Novog Pazara ali celog regiona. To je politika koju je dole započeo Rasim Ljajić, a mi je sprovodimo na terenu. Mislim da jedna takva politika dole daje najbolje rezultate. To se može videti u svim segmentima života.
jer mi se bavimo politikom koja možda nije zanimljiva, ne bavimo se izazivanjem problema. Naša politika se bavi čovekom. Mislimo da je najveći nacionalni interes da čovek i ljudi koji dole žive mogu normalno da žive, rade, da se leče, da putuju, da imaju sva prava koja drugi imaju i da mogu slobodno zaista da iskažu svoje mišljenje. Mislimo da mi treba da postanemo region koji je most povezivanja, most saradnje i nikako ne bismo smeli da budemo zid, jer znate, zid svi mrze, zid probaju ili da ruše ili da preskaču. Mi želimo da budemo most saradnje, most povezivanje. Mislim da nam to do sada uspeva i nadam se da ćemo u narednom periodu sa razvojem ekonomije, sa poboljšanjem infrastrukture uspeti da taj region stabilizujemo do kraja i da zaista u pravom smislu reči postanemo most saradnje. Velika prilika da sa predstavnicima iz drugih balkanskih zemalja se upoznamo, da razmenimo iskustva sa njima i naravno kroz sastanke u Kongresu, Senatu i State Departmentu iskoristimo priliku da predstavimo sve te naše ciljeve i da tražimo pomoć jer je nama pomoć potrebna da bi ceo region bio stabilan jer zaista Balkan zaslužuje period integracija, dosta je više dezintegracija. Gospodine Marinkoviću, gospodine Mahmudoviću, hvala vam puno što ste gostovali u Otvorenom studiju. Hvala vam. Gosti Otvorenog studija bili su Vladimir Marinković, potpredsednik Narodne skupštine Srbije i Meho Mahmutović, gradonačelnik Novog Pazara.